Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i evo, posle, čini mi se, 2 meseca se vidimo. Nadam se da ste dobro. Večeras ćemo govoriti o narodu kome se malo zna u Srbiji, rekla bih. To su Jermeni. I meni je drago da je moja gošća večeras, gospođa, je li tako? Aha. Biljana Šahrimanjan-Obradović, predsednica Jermenske nacionalne zajednice u Srbiji. Dobro. I dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina. Prvenstveno želim da ti se zahvalim što si me ugostila u svojoj emisiji. Svima jako dobro poznata emisija da gostuju naši eminentni političari, državnici, ministri, pa ste prepoznali naš rad i pozvali su našu emisiju da malo govorimo o Jermeni i Jermenima i u samom radu naše nacionalne zajednice. Naravno, nema do čemu. Meni je takođe zadovoljstvo jer mi se učinilo da bi trebalo malo više javnost da zna prosto o vama, jer ima tu dosta činjenica koje su nepoznate javnosti. O tome ćemo i večeras pričati. A sad za početak, zanimljivo mi je prezime vaše, Šahrimanjan. Rekli ste mi da je to jedno od poznatijih jermenskih prezime. Tako je. Moje prezime je Šahrimanjan. To je poznato jermensko prezime knjaževskog roda. I sada trenutno u celom svetu ja sam najmlađa članica te dinastije. Po tituli sam princezi, ako će možda mnogima zvučati neverovatno i nerealno, tako je. Moja mama je knjeginja i u celom svetu porodica Šahrimanjan je jedan rod i mi smo svi rođaci. Jako nas je malo i u svetu inače je napisano dosta naučnih radova, knjiga, čak su snimljeni i neki filmovi o našoj dinastiji. To je interesantno. Ja ću svakako da pričam o tome tokom cele emisije, ali pre nego što krenemo sa tom glavnom pričom, evo, moram da vas pitam i to, imali smo ovu pandemiju korona virusa, pa jedan mali osvrt na to. Vi imate jednu zanimljivu emisiju na YouTube-u koja se zove Šta ima novo. Tako je. I tu ste rekli da je korona, meni je to bilo interesantno, idealna je u stvari ovaj karantin za gubljenje vremena i gubljenje života. Tako je naziv emisije. Prosto ja sam je pogledala, jako je zanimljivo. Pa evo da kažemo gledalcima koji to nisu videli, ide hashtag, je li tako, Šta ima novo na YouTube-u ko želi da gleda? Tako, ja sam u toj mojoj emisiji istakla da u stvari jeste, kao što ste rekli, to je gubljenje vremena i da ljudi bi mogli da se osvrnu čitanju knjiga. Pa čak sam možda nekome zvučalo ironično da pronađu novi neki posao ako su izgubili, jer pandemija, koronavirus ne može nas da spreči da se mi družimo, da se mi pozdravljamo, da se grlimo, da se ljubimo, rukujemo, jer u principu čovjek je jedno društveno-socijalno biće i ako ne budemo to sve radili, ne znači da će koronavirus nestati. Nije to godišnje doba, pa sad je ima, sad je nema. Dosta toga se plasira u medijima, ja o tome slušam još od novembra meseca i zaista se više ne zna šta je tu istina, šta je tu laž, sve to tako šarenoliko nekako nabacano. Mislim da je ljude to već zamorilo i da treba da se okrenu nekim drugim stvarima, bukvalno da ne gube vreme. 2 meseca, to je previše, može dosta toga da se uradi. I ja sam upravo pre početka ove cele pandemije rešila da napravim YouTube kanal koji će da se zove Šta ima novo, kako bismo kroz tu emisiju prolazili kroz sve aktuelne teme i o politici, i o modi, i o različitim zemljama, i o diplomatiji, o svemu ćemo da govorimo u toj emisiji. Da, shvatila sam da tu ima ovako kolažnog tipa emisije, da svakog po nešto, naravno. Evo, kao što sam rekla, pričat ćemo o jermenskom narodu. Vi ste predsjednica nacionalne zajednice jermenske u Srbiji. Moram priznati, ovako, veoma ste mladi za takvu jednu poziciju, ali se jako dobro snalazite, onoliko koliko sam ja mogla da vidim. Koliko dugo postojite i šta su ciljevi te zajednice u Srbiji? U Srbiji je 15 godina što se tiče jermenske zajednice, inače Jermena u Srbiji, vladala potpuna neorganizovanost, uspavanost i neaktivnost. I onda smo na grupu Jermena mojom inicijativom osnovali u decembru, početkom decembra meseca tačnije, Jermensku nacionalnu zajednicu u Srbiji, znači čije smo temelje stavili da će da budu dijalog, aktivni članovi naše zajednice i najbitnije što jeste transparentnost. I svaka inicijativa naših članova je uvek dobrodošla. Mi smo, ovdje bi se osvrnula tačnije na
svečano otvaranje Jermenske nacionalne zajednice koju smo organizovali 9. februara u Beogradu, moram da kažem, prepunoj sali kulturnog centra Vlada Divljan. I tu smo istakli stubove, glavne stubove našeg grada zajednice. Znači, pre svega smo tu istakli da je potrebna, preko potrebna škola jermenskog jezika, kao i kulturno mapiranje Srbije sa stanovišta jermenske kulture. Jer na svim svetskim aktivnostima i listama takvo mapiranje, inače raznih država, ne samo Srbije, u pogledu na jermensku kulturu, je postavljeno na jedan jako visok nivo i mi smo shvatili da to bi za Srbiju bilo veliki korak i veliki značaj. Jer što se tiče nas Jermena, takvo mapiranje ne bi bilo samo u kulturološkom smeru, znači to bi bilo i u ekonomskom, i u obrazovnom, i u humanitarnom, a i bilo bi tu i naravno kulturne note. Također želela bih ovim putem da iskoristim priliku i da kažem da je samo osnivanje naše Jermenske nacionalne zajednice u Srbiji podržao i zvaničan Jerevan, tačnije kabinet premijera Jerevana Nikol Pašinjana, koje je oličeno pismom podrške koje su potpisala 4 parlamentarca Narodne skupštine Republike Jermenije, što je nikada se u istoriji to u Srbiji nije desilo. A kao posebnu zahvalnost, lično naša jermenska zajednica i ja sam želela da istaknem prema poslanici Sofiji Hovsepian, koja je prva, znači, pružila nam je ruku saradnje i podržala je našu inicijativu za naš rad i samim tim mi smo dobili neki legitimitet u društvu, što se vidjelo i prilikom posete predsjednika Jermenskog parlamenta u Srbiji, koji je bio, ne znam da li, koliko je, koliko su ljudi obavešteni. Tako je. I onda samim tim, ako bismo mi u stvari uspjeli u tom našem cilju da mapiramo Srbiju kulturološki, mislim da bismo zaista uradili veliku stvar, jer to nije samo kulturološka afirmacija, to je afirmacija države i promocija same Srbije uopšte u celom svetu, jer svi znamo da Jermenija broji jako veliku dijasporu. Znači, Jermena u svetu ima preko 10 miliona. Da, meni je interesantno da ih u Americi ima dosta, taj podatak ovaj. Kad sam pronašla, baš se onako iznenadila. Tako je, da. Ali sad me zanima koliko ih ima u Srbiji, pa ćemo svakako pričati o dijaspori. Koliko ima Jermena u Srbiji? Da li ste zadovoljni kako se odnosi ovaj, država Srbija prema njima? Država Srbija ima pozitivan stav prema svemu ovome i podržava naš rad i naše ciljeve i naš trud, jer zaista je potrebno mnogo vremena i mnogo sila da nešto tako u Srbiji postane živo i aktivno. Što se tiče Srbije, postoji oko 5000, živi 5000 Jermena, to će mnogima sada zvučati da je mnogo i previše, zato što kruži mnogo dezinformacije da je mnogo manje. U principu postoje i Jermeni koji se nalaze upravo većinom u Vojvodini, koji ne znaju da su poreklom Jermeni, a nose prezimena kao što su Žebeljan, Ardeljan, Papjan i čak i Erdeljan i mnoga tako prezimena, i čak neki imaju imena jermenska, ali oni ne znaju jednostavno da su poreklom Jermeni i mi smo sa dosta njih stupili u kontakt, slušali smo njihove istorije, njihove priče koje su im pričale babe, pradede. Utvrdili, došli smo do toga da su oni poreklom Jermeni, naravno nalaze se i oni i njihova deca na našem spisku Jermena u Srbiji. Znači, to je interesantno za Vojvodinu, posmatra što se nalazimo tu. Pa evo, Jermeni su u Srbiju došli u 13. veku i sa jednom plemenitom misijom zapravo, hrišćanstvo, reči o hrišćanstvu, tako, i sve je u stvari vezano za pravoslavno hrišćanstvo. Pa jeste, još u 13. veku, tačno je kada je Sveti Sava bio u poseti Jermeni, video jermenske crkve i manastire, on je toliko bio oduševljen da je rešio da jermenske zidare povede sa sobom u Srbiju, kako bi oni gradili srpske crkve i manastiri. Tako već od 13. veka Jermeni ulaze u Srbiju, nastanjuju se i ostaju ovdje da žive i stvaraju svoje porodice. Njihovi potomci, naravno, do dan danas postoje. Da, ima dosta poznatih Jermena u Srbiji, pa evo da kažemo neka imena iz kulturnog javnog života. To je jako interesantno. Jeste, tako je. Da, mnogi ne znaju, na primjer, Sava Đorđević, koji je bio veliki humanitarista, postoji naš vojni čuveni lekar Varšamurs, Ataljanc, kao i njegova
Unuka Aše Nataljans koja je bila prima balerina Narodnog pozorišta. Inače, ja sam bila njena učenica, išla sam balet kod nje. Ona je prepoznala moj talent igrom slučajno na jednom jermenskoj večeri. Postoje i Varta, čuveni naš slikar i mnogi drugi takođe. Što je bitno da naglasimo jeste to da je kompoziciju pesme Vostani Srbijo komponovao čuven jermenin koji je rođen tu u Srbiji i odrastao, Vaskes Baronjan. To je isto onako zanimljiv podatak. Da. I da, i ono što je meni isto bilo interesantno je da je Jermenija jedna od prvih, ako ne i prva zemlja koja je prihvatila hrišćanstvo, je tako, već 301. godine. Jeste, tako je. Jermenija je prva na svetu zemlja koja je 301. godine prihvatila hrišćanstvo kao državnu religiju, zvanično kao državnu religiju. Nakon toga je prihvatila Gruzija, pa onda tek Rimsko carstvo i Rim. Znači, Jermeni su u stvari hrišćani, oni su monofiziti. To je jako mala razlika između pravoslavlja i monofiziti, to je najveća razlika u tome što oni veruju, Jermeni veruju, tačno monofiziti, da je Isus Hrist rođen već kao svetac. Oni se, na primjer, nemaju ikone u crkvama, ne klanjaju se ikonama, recimo Uskrs slave po gregorijanskom prazniku, crkve su im, znači, specifične imaju arhitekturu što mogu naše gledalce da pogledaju na internetu, mislim, popovi ne nose brade. Naravno, u Jermeniji, u gradu Ećmiadzin se nalazi najstarija hrišćanska crkva na svetu koja se zove Sveti Ećmiadzin i ja sam tamo krštena. Naprimjer, recimo, što sam jako ponosna na to i moram da istaknem da me krstio desna ruka naša katolikosa, Garegina II, tačnije Per Asorik. On je inače direktor muzeja Ećmiadzina u kome se čuva sveto koplje kojim se veruje da je proboden Isus Hrist. I to je jedino sveto koplje koje nikada nije dovedeno u pitanje da li je to laž ili fals. Nikada nije, znači, dovedeno u pitanje jedino za to sveto koplje, da je to pravo upravo sveto koplje. Da, relikvija, da. Da. Ono što je isto jedno geografsko blago kod Jermena jeste i planina Ararat, koja je poznata jer se Nojeva barka, jel tako, tu zaustavila, da kažem. A evo da kažemo nešto i o tome. Pa, biblijska planina Ararat, ponos svih nas Jermena koja je, nažalost, sada se nalazi na teritoriji Turske. Međutim, ja sam je videla, naravno, sa granice Turske, jer meni kažu da mnogo lepše Ararat izgleda sa njihove strane i mnogo je pogodnije što se tiče ratovanja. I Ararat u prevodu sa starojermenskog drevnog jezika znači zemlja hrabrih. Da, interesantno je koliko ima tih značenja u vezi sa vašim prezimenom i uopšte sa nazivima tih geografskih, da kažem, blaga. Ono što negde povezuje jermenski narod sa srpskim, rekla bih, jeste ta stradalnička neka istorija, ovako jako bolna, pa evo da kažemo i te neke fakte koje ljudi malo znaju, pa i o Plišanoj revoluciji. Pa mi tu imamo široka je tema svakako, ali evo, to sponu, da kažem. Imamo puno toga. Plišana revolucija se desila, znači, 2016. godine kada je na vlast došao lider Nikol Pašinjan, tačnije sadašnji premijer, zbog toga što desetogodišnja vladavina tadašnjeg predsednika Serža Sarksjana je dovela Jermeniju na nivo bankrotstva. Ljudi nisu imali posao, nisu imali šta da jedu, nisu znali, izlazili su iz države. Država se potpuno ispraznila, bila oko 2,5 miliona stanovnika. I onda je na predsedničku, pošto je kandidat, kada se predsednik Jermenije, Serž Sarksjan, kada se drugi put kandidovao za predsednika, on je rekao da neće više da se kandiduje, da je to kraj što se tiče njegove predsedničke karijere. Međutim, kada je došao trenutak da treba ponovo da budu predsednički izbori, on se nije kandidovao za predsednika, nego se kandidovao za premijera i dao je sva ovlašćenja države premijeru. U stvari ispada da je on i dalje, kad je izabran po znacima navoda, svi konci države su opet bili u njegovim rukama i narod to više jednostavno nije mogao da trpi. Izašli su na ulice, bili su tromesečni protesti, mirni protesti. Prvi put u istoriji da je neki državnik smenjen sa vlasti mirnim protestima. I narod je izabrao lidera Nikol Pašinjana i cela vlada je, naravno, sa Seržom Sarksjanom tadašnja dala ostavku. I sad je to došlo do značajnog ekonomskog oporavka, to ćemo isto pričati u toku emisije. Ali evo da kažemo nešto malo i o istoriji, to kad kažem stradanja,
nešto što se malo zna iz neke daleke prošlosti o Jermenima. Jeste. Pa Jermeni je, nažalost, 1915. tačnije 24. aprila zadesio genocid koje je izvršilo, znači, Otomansko carstvo, tačnije 1913. godine, kada su državnim udarom na vlast došli Enver Paša i Taljat Paša, koji su inače izvršili genocid nad Jermenima. To je bilo, ubijeno je preko 1,5 miliona Jermena i bio je plan da se jermenski narod očisti u potpunosti, i etnički, i politički, i kulturološki. Znači, to je zaista jedna velika tragedija. Upravo taj genocid je rezultovao da je jermenska dijaspora ogromna. Ljudi, oni koji su uspeli, oni su pobegli, mnogi su umrli u pustinjama Mesopotamije od gladi, od umora. Znači, oni su šetali danima i danima. Postoje arhivski snimci, zapisi i naravno da današnja Turska nije priznala da je izvršila taj genocid. Međutim, krajem 2019. godine Američki kongres je jednoglasno izglasao rezoluciju genocida nad Jermenima, što je naravno turska vlast, kako oni kažu, da je to neki smešan politički pokušaj, naravno, ali nisu uspjeli jer upravo jermenski lobi je u Americi mnogo jak. A interesantno, opet kažem, Jermena ima dosta u Americi. Jeste, preko 4 miliona. Da. Rekla sam ekonomija, posle Prištinske revolucije ekonomija je procvetala. Jermenija je poznata po konjaku, tako po kajsijama. Pa jedan zanimljiv instrument se pravi od kajsije. Te podatke, prosto sam uživala dok sam čitala u tome, dok sam slušala. A evo da kažem, ima tu dosta nekih zanimljivih stvari. A i saradnja sa Srbijom je tako koja bi trebalo da se negde. Jeste cilj sastanka predsjednika Vučića sa predsjednikom Skupštine Jermenije upravo bio i ekonomska saradnja? Pa jeste. Znači, Jermenija je bogata istorijom, kulturom, tradicijom. Ona ima dosta tih nacionalnih instrumenta. Upravo instrument koji ste spomenuli da se pravi od kajsinog drveta jeste, naziva se duduk i to je u stvari, Jermeni ga zovu plač srca, jer u tom duduku, kažu u njegovim notama, da su prožeti sav bol i patnja koje jermenski narod doživa i koje doživljava do sada. Naravno, u pogledu posete gospodina Mirzojana, tu vidimo jednu aktivnu diplomatsku notu što se tiče sa strane Jermenije, jer u prilog tome u stvari govori da je mesecima unazad da su dolazili najviši državnici Republike Jermenije u posete Srbiji. Znači, pre... Tamo je i Srpska ambasada konačno tako i sad postoji. Jeste, otvorena je u Jermeniji, otvorena ambasada Srbije, ovde se još čeka otvaranje jermenske ambasade. I onda u oktobru je posetio Srbiju predsednik Republike Jermenije Armen Sarksjan, nakon toga je usledila poseta gospodina Ararata Mirzojana koji je predsednik parlamenta u Jermeniji. I ja moram da naglasim da smo mi imali priliku da porazgovaramo sa gospodinom Mirzojanom, da mu predstavimo našu jermensku nacionalnu zajednicu, naše ciljeve, naše aktivnosti. I moram da kažem da je pored diplomatskih tih aktivnosti, da je potpisan jedan niz bilateralnih sporazuma i onaj koji je najvažniji i najbitniji za sve nas kao građane i kao turiste, da je između Jermenije i Srbije potpisan bezvizni režim i da Jermeni mogu u Srbiju da putuju bez vize, takođe i Srbi i Jermeni mogu da uđu bez vize. Ono što bih želela da naglasim jeste to da je Jermenska nacionalna zajednica u saradnji sa Srpskom desnicom i sa Mišom Vacićem položila vence u toku ceremonijalnom tom delu koji je bio u Zemunu na jermenskom Hačkaru. Kad sam pomenula ekonomiju i konjak, zanima me koji su potencijali za izvoz i uvoz, prosto za tu saradnju Srbije i Jermenije u pogledu ekonomije. Gde su nam šanse ovako najveće? Pa Jermenija je veliki izvoznik kajsije, naravno konjaka, svile. Jermeni su poznati i po naru. Tako da zaista ima puno segmenata da bi mogli Srbije i Jermenije ekonomski da ostvare neku saradnju. Ja mislim da je i taj korak koji je Jermenija otvorila ka Srbiji dolaskom naših zvaničnika upravo to je naznačila. Pomenuli ste saradnju sa političkim strankama, evo, Srpsku desnicu. Da li to znači da su vama desno orijentisane stranke negde bliske po programu?
Eto, to bih voljela malo s vama da porazgovaram. I imate podršku Vlade Srbije, evo to je već i rečeno za sve vaše aktivnosti. Tako je, pa ja bih istakla da se Jermenska nacionalna zajednica ne bavi politikom, ali da aktivno radimo na saradnji sa svim aktivistima političke naše scene. A ako mene pitate što se tiče gospodina Miše Vacića i njegove desnice, moram da naglasim da je on jedan od onih koji je na našoj javnoj sceni izašao i podržao je znači, jermensku inicijativu u sklopu znači, da se zaštiti jermenski identitet i nacionalnost. Za razliku od mnogih drugih političara na našoj sceni koji su iz nekih svojih razloga u raznim nekim grupama prijateljstva, Miša Vacić je aktivno propagirao Jermeniju, jermenski narod i javno istupio na scenu i rekao da to jermenski identitet i nacionalnost mora da se sačuva i da se pokaže Srbiji u stvari koja je naš prijatelj. Da, on je nazvao prosto da jedno bratskim narodom je nazvao Jermene, što mislim da je jako bitno i kada, reč, kada se formuliše prosto tako i kada se u govoru koristi da se potencira na tome. Tako, jer Miša Vacić on javno ima i razne aktivnosti i koreografije, čak Miša Vacić štampa i majice na kojima piše Slava Republici na Gorno Karabah i upravo sad da se nadovežem kad je bio u posjeti gospodin Mirzojan, mi smo skupili grupu naših aktivista pristalica naše zajednice, a uz to oko 40 aktivista od srpske desnice je upravo nosilo te majice na kojima je pisalo Slava Republici na Gorno Karabah, što je sve jermenske novinarske ekipe oduševilo i izazvalo jako veliko interesovanje. Nisu znači, očekivali jednostavno. Da. Je to znači da ćete na predstojećim parlamentarnim izborima podržati ove te stranke desne opcije? Moram opet to da vas pitam. 21. juna nas čekaju dakle, parlamentarni i lokalni izbori. Pa evo jedan osvrt na to kako vi vidite Srbiju posle i kažem da li ćete podržati tu politiku. Pa kao što sam istakla, mi se ne bavimo se politikom, ali ukoliko srpska desnica izađe na izbore, ja im želim uspešan i srećan ulazak u parlament. Dobro, to je diplomatski odgovor, dopada mi se svakako. Koje su vaše aktivnosti, hoću to da vas pitam, pošto prvi dio emisije u kraju, koje su vaše aktivnosti evo posle ove pandemije koja nas je sve blokirala na 2 meseca, sad je ponovo polako se svi vraćaju, da kažem, u život. Da. Pa evo, šta vi planirate tokom leta? Hoćete li biti aktivni ili čekate septembar? Mi planiramo sada da otvorimo tu jermensku školu jermenskog jezika u kojoj će moći, da pohađaju i Jermeni, i Srbi, i bilo kog uzrasla ko hoće. Mi smo već uspostavili razne kontakte sa jermenskim organizacijama u inostranstvu, u Ruskoj federaciji, u Americi, u Francuskoj, u Italiji, tako da planiramo zajedno sa njima da u Srbiji napravimo jednu promociju jermenskog naroda, da napravimo neko jermensko veče, da će ljudi moći da čuju jermensku muziku, da vide jermenski ples, da probaju neku jermensku hranu, da dožive koliko toliko mi možemo da im predstavimo našu zemlju izbliza. Da, i da se osvrnem samo, da se zahvalim svim izvođačima koje smo imali na svečanom otvaranju Jermenske nacionalne zajednice. Imali smo goste plesni ansambl jermenskog tradicionalnog plesa iz Bugarske pod rukovodstvom Eme Šahinjan, kao i mnoge naše eminentne pevače, to je bila Anastasija Holc, imali smo iz Hrvatske Antoniju Mirat, koji inače poreklom Jermenka iz dinastije Murat. Također imali smo i jermenski tradicionalni instrument duduk, koji je svirao Aleksandar Petrović. I posebno zahvalnost želim da izrazim maestru Aleksandru Saše Spasiću, koji je aranžirao himnu Jermeni i poklonio nam je da imamo uvek i izveo je sa horom Oktojih jermensku i srpsku himnu. Da ne zaboravimo njih, naravno. Kad kažete sada da će biti hrana, ja sam sad ostala tu kod hrane negde. Koje je to jelo najpoznatije ovako i čijoj kuhinji je slična Jermeni ili prosto ima svoj neki identitet. Pa to je kafkasko-zakavkaska kuhinja, tu su naravno šašlik, takozvani naš roštilj, kebab, harsi horovac, tolma, lahmađo,
Hleb, lavaš, naravno. Malo zvuči da. Turski, malo italijanski, svega ima tu, tako mi liči tako da. Kada govorite. Evo, mi smo dogovorili prije emisije, ja sam spitala da nešto kažete na jermenskom. Ja ne znam kom jeziku je jermenski zapravo sličan, pa evo da, i gledalci koji ne znaju, pa da nešto kažete naravno. Za kraj. Evo samo kratko bih mogla da kažem da je jermenski jezik ne liči ni na jedan jezik što će gledat sad. Kad izgovore nešto da primete, međutim ima 38 slova i 45 zvukova i tako je napravljeno da svaka nacija u svetu može vrlo lako da ga nauči. A postoje neki kursevi, recimo, jermenskog jezika u Srbiji za sad? Ne postoje, ne, nisu nikada postojali. Ne, prvi ćemo biti mi sa školom jermenskog jezika. Eto, mogli biste to da uvedete, da. Naravno. Evo da kažemo nešto. Sireli Tina Jan, Shatu Rahem, Vor Aiso Raisterenk, Vor Karogacang, Hayastana, Nerkajacneng, Serbijajum, Motikacneng, Mer Ameninče, Vor Vetev Sa Aračinankame, Vor Serbijajum, Aismasin Karogeng, Hosel. Samo sam razumela Tina iz Srbije, naravno. Čak nisam mogla da naslutim po gestikulaciji šta ste rekli. Da. Evo i da kažem. U prevodu, draga Tina, drago nam je da ste nas ugostili danas u emisiji, da smo po prvi put u Srbiji mogli da pričamo na ovoliko temu u Jermeni i da Srbima približimo našu zemlju Jermeni. Hvala i vama. Meni je, nažalost, što nemamo više vremena, jer tu stvarno ima dosta tema i tako. Ovako preći sada u pola sata je prilike samo da se upoznamo ovako s nekim opštim činjenicama, a nadam se da ćemo imati prilike u narednom periodu malo više da pričamo o tome. Naravno, hvala puno. Hvala vam što ste bili moj gost. Čuvajte se i vidimo se uskoro. Hvala vama. Čuvajte sebe i volite svoje bližnje. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.